dosta škakljiv pitanje, to dosta je pitanje. I ružno pitanje. Ne, nisi ostavio? Ostavio sam. Ovo je dobro. Osekirio se. Volim da odgovorim na to, a kako si lepo predila, zdio ti je hit. Super. Ima i toga. Evo dok se ne skupe pratioci sa našeg kanala, dobrodošla u redakciju Ala Novina. Je li praksa da pevačica i bivša zadrugarka obilazi redakciju? Pa kako nije praksa, prvo dobro dan tebi i svim gledalcima. Ovi svima ovim koji se priključuju, ono pa polako, idemo. Mm-hmm. Ovi, kako nije? Mora se, kako to je u opisu posla. To je neko normalno stanje, znaš. Da, da. Mm-hmm. Dobro, kako si, ajde, mi smo se skoro videli, ali prošlo još malo vremena, kako si sada posle zadruge, s obzirom na to da je krenula šesta sezona, da te nema, da si mi rekla da te neće ni biti u šestoj sezoni, nešto me nisi ubedila, smeša ti se brk, ja se nešto maštam da ćeš da se pojaviš kao neka specijalna gošća u januaru, februaru, martu, jel ja nešto izmišljam ili stvarno si rešila da ne budeš učesnica ili će se desiti neko čudo? Vidi, za sad je ostalo ono što sam ti rekla i prošle put. Mm-hmm. Ne planiram ulazak. Za sada, pogotovo ne sada, posle pesme i sve toga što se ovako munjevito nekako izdešavalo, tako da za sada ne planiram to, ali nikad se ne zna. I nikad se ne zna. Možda i uđem i kao gost, možda uđem na mesec dana, možda uđem na šest mjeseci. Mislim, mm-hmm. To se stvarno nikad ne zna. Ja sam opet rekla, nikad zadnjicom ne zatvaram vrata onima koji su mi izašli u susret ili koji su dobri prema meni, kao na primjer ti. Mm-hmm. Jer sam danas došla kod tebe, znaš kakvom stanju. Dobro, danas nisi došla kod mene, danas si došla u posetu našoj redakciji i da budeš na našem Instagramu, ali dobro, eto, meni je pripao taj zadatak da razgovaram sa tobom. Konačno hit, jel smem da ja kažem, ja zapravo smem da kažem, verovatno jedini, konačno hit. Da, konačno hit. I posle žene 21. veka pa ništa, pa onda oni silni neki drugi ritmovi, pa onda nešto moderno, pa onda neko farbanje, pa onda si visila s plafona, ništa i sad si se popela na vrh zgrade i hitčina kao vrata, Bane Opačić te našao, sašio, da, skrojio da. I svi pevaju Sandru Rešić, čini mi se. Da, svi pevaju prerano, svi pevaju Sandru Rešić i koliko mi je nevjerovatno, toliko mi je negde se osjećam čudno i fascinantno mi je kojom brzinom sve to ide, znaš, i kako to sve se dešava i šta ljudi rade i kako klinci pevaju i kako mi mame šalju bebe od 3-4 ne znam, mjeseca koja je kao, dok ide moja muzika. Reaguju, i to su neke prosto nevjerovatne stvari. Toliko mi je to fascinirajuće, a toliko sa druge strane negde, kako da ti kažem, puno sam uložila. Ne sad u ovu pesmu, nebitno uopšte, ne pričam o finansijskom delu, ali puno truda, puno rada, puno godina, puno svega, puno isprobavanja različitih stilova, žanrova, šta sam mogla, šta nisam mogla, da kupim, da platim, da probam, da odem ovamo, da odem tamo, da ne znam ja šta sve uradim i nekako konačno je došlo taj trenutak i smatram da nekako kao posle tolikog truda valjda je trebalo da stigne tih 5 minuta i stigne. Jesi i ovu pesmu platila, kupila ili je ovo bio poklon? Baš me zanima. Ne, nije bio poklon. Nije bio poklon. Nikada nisam dobila pesmu na poklon. Tako da, mislim, uvek sam sve svoje kupila i platila. Je li skupo Opačić? Pa ne razgovaram o tome, nisam ti. Nisam ti, to ne, samo da ne. Pa ne, mislim, to su postale tajne. Mm-hmm. Otko ti znaš, možda me je učinio, a možda mi je rekao 18.000 evra više. Mislim, ja ne pričam o tome, iskreno. Jel osjećaš na mogu da kažem samo ovako da je Hoće si isplatiti ova pesma? Korektan čovjek. Hoće si isplatiti ova pesma? Svakako da. Da, jel osjećaš na terenu da je to neki ono mamac za bakšiš? Ili pa, nije? Da li će biti sad mamac za bakšiš? Mamci za bakšiš su u principu generalno se vode namenske pesme, mm-hmm. Znaš. Ali da li će biti čašćavana u smislu da se naruči ta pesma? Da, apsolutno da. Evo sutra putem za Berlin i radim veliku, ogromnu svadbu, isključivo zbog mladenaca koji obožavaju ovu pesmu. Romska svadba u Berlinu ili... Da, romska svadba u Berlinu. Vidiš kako ti si ispunila želja, a kod mene si rekla da jedva čekaš da odradiš jednu romsku svadbu. I koliko će to da traje sada? Jedan dan ideš samo ili... Pa da, letim sutra, ali u subotu je svadba, tako da ja sam kao specijalni gost, tako da, eto, vidiš.
Dobro, stvarno, stvarno lepo. Ajde da, da ne dužimo, ja bi s tobom mogao do preko sutra ovako sada, ko zna gdje bi završili. Vjerovatno. Ali vidi, naši pratioci su ti postavili pitanja kada smo objavili da ćeš ti biti gost našeg live-a nakon Dušice Jakovljević koja je otvorila ovu rubriku. Dobro, ovaj, baš mi je drago. Nekako, nekako su zadrugari popularni, nekako publika jako voli da vas vidi, da vas čuje, bivši zadrugari. I stiglo je mnogo pitanja i evo, prvo pitanje pravo u glavu. Kaže, zašto ne priznaš da već, zašto ne priznaš već jednom da si zaljubljena u Dejana? Zašto ne prestanu ljudi da me pitaju više o tom čovjeku? Zašto ne prestanu? Ne znam, to je apsolutno nejasno. Jesi zaljubljena ti u njega? Jesi bila zaljubljena u njega? Zaista nemam komentar. Moraš da imaš neki komentar, pazi to. Ne, više mislim da se svaki put odgovorila, ja ne znam, ja da mjesecima ono se odgovaram na to pitanje jedan te isti odgovor. Ja ne znam, jedino na azerbejdžanskom da progovorim, možda će neko da me razume. Mislim, ne znam, možda ono, to je sad je popularan jezik ove serije, turski ili nešto, pa ću da naučim na tursku kako da kažem ne, nisam zaljubljena od Dejana Dragovića. Mislim, ne znam, možda će tako ljudi da me razume. Možda. Ko ti se više sviđa, Stefan Karić u tvom spotu ili Dejan Dragović u spotu Maje Nikolić, s obzirom na to da je oba radio Dejan Milićević? Nisam gledala spot, zaista nisam gledala spot Maje Nikolić, ne znam što nisam htjela, nego nisam uopšte ni znala da je izbacila, ali naravno da mi se više sviđa Stefan Karić u mom spotu i u sljedećih 500 spotova, ako bude, koliko bude bio, više će mi sviđa taj moj neko. Dobro. Kaže, sada vidiš, naši pratioci te vjerovatno doživljavaju i dalje kao neko od najžešćih komentatora u Zadruzi i sad tamo si imala crni sto, mi smo te ovdje stavili za beli, malo je nevinije nego tamo, rekao bih, i možda te i podsjeća ova atmosfera malo na Zadrugu, je li? Te podsjeća ova isto na Zadrugu ili ne ovako veliki i široki? Pa, ne znaš, ovaj... nešto mene ne podsjeća u smislu, sad znaš, ali... S obzirom da ja čemu mi postaviš pitanja koja se nadam da će biti svakakva, jedno čekam da baš kao oštar komentator prokomentarišem. Evo, odmah, opet se kalem i na prvo pitanje, neko je postavio pitanje da li će veza Dejana i Aleksandre uopšte opstati. Apsolutno me ne zanima. Da li ti druže nije, da nije jasno to. Mm-hmm. Opstala, ne opstala, da li se udali po ženi, imali unuke, razveli se, raskinuli sad, sutra, preko sutra, našli po dve žene, po dva muškarca, postali gejevi, lezbijke, ne zanima me. Što si tako strasna? Zato što mi više... A kao... Ne, znaš ti koliko puta me je postavljeno to pitanje? Pa dobro, to mora nešto se postaviti. Znaš, više mi je onda kao, znaš, mogu da ti odgovorim ovako, jer mi je više ono kao muka, to ovdje mi je. A sa druge strane mogu da ti odgovorim, znaš ono, kao one što su došle, one mlitave, one, znaš one što se pružu ruku pa se pozdrava ako se jednim prstićem stavim da ti kažeš, mislim, ne znam što da ti kažeš. Mislim, eto, ja im želim svu sreću. Evo, želim im svu sreću. Ali im stvarno želiš svu ne sreću? Ne zanimaju. Aha. Evo, želim im svu sreću, dragi gledalci. Dejan Dragović, Aleksandar Nikolić, zaista želim svu sreću na ovom svetu. Šta misliš o aferi Bujanovac? Ovo te ne pitam, ja stvarno te pitam, neko imam ovdje i koliko ta afera je tresla Belu kuću i da li, šta misliš, da li je to istina, laž, da li je to pumpano, nije pumpano i... Pa, znaš kako, u petici, to je sad u posljednjoj sezoni Zadruge, to se nije toliko provlačilo, jer negde su se ljudi plašili da li će Dejan Dragović da se ostrvi kao komentator ako neko na Aleksandru krene sa Bujanovcem i ostalim stvarima. Međutim, vidim da sad u ove sezoni, u četvorci do duše, je to bilo baš katastrofa i to je bilo baš onako, ona je bila negde malo na stupu sramu. Yes. Svakom njoj je postavljeno pitanje, je bilo pitanje za Bujanovac, tako da nisu oni više ni zvali Aleksandru. Iskreno da ti kažem, o tome ne znam puno, najiskrenije, niti sam se raspitivala jer me nije zanimalo. Da li se i ko čime bavi, pogotovo kada se priča o tom najstarijem zanatu, ne mislim na Aleksandru kao Aleksandru, generalno na učesnici realitija, ove to su stvari koje su nedokazive i u koje se ja ne mešam i gde nikada ne bih voljela da neko može prstom da upere u mene da kaže aha, Sandra Rešić je rekla da je ona ovo i ovo. Tako da, prosto me te stvari ne zanimaju. Da je to bio veliki haos u četvorci, da jeste. Znači da se o tome pričalo, pisalo, da su izneti svakakvi dokazi, ne znam ni ja šta sve, jeste to tako bilo. Što se tiče sada nove sezone, vidim da ljudi
često u raspravi sa Aleksandrom koriste. Jel misliš da je to zbog toga što je sada nezaštićena? Pa mislim da, mislim da je nezaštićena i da prosto ne može da se odbrani od svega toga, nema argument čime da se odbrani od svega toga, odnosno jedini argument je da kada je neko optuži za to, da eto to je već isprčena priča. I ona je tu u pravu, to jeste već isprčena priča. Ali ovaj, sad, da li nju to povređuje ili je ne povređuje, to sad samo njena duša zna. Jel misliš da se ona negde vezom sa Dejanom prala od cele te situacije i da joj je bilo dovoljno da jedan muškarac, kogoto on bio u ovom slučaju Dejan, stane iza nje takve kakve sa svim tim aferama, pričama, pričicama i da ona kaže i da ona svima zapuši usta. Može li to da pomogne jednoj ženi koja je, eto, sama si rekla, u jednom trenutku bila na stupu srama? Znaš kako, vidi, u početku sam ja mislila da to jeste. Znaš, jer je ona tu preletala, sa ne znam, od Marka Osmužića, Mensura, pa došla do Dejana nekakvom munjevitom brzinom i onda naravno da smo svi negde mislili da bilo ko ko se zakače za Dejana, ne samo Aleksandra, da će to biti, znaš, ono kao, eto, tu sam, uz favorita. Jer negde svi smo znali da je favorit, mislim, ne možeš to da ne znaš, bez obzira koliko mi nemamo informacije o toj kući. Međutim, vrlo brzo sam videla da se ona toliko zaljubila da je to bilo strašno. Ali to su bile baš strašne stvari i to čak i kad Dejan nije pokazivao takvu vrstu, odnosno toliku vrstu emocije prema njoj, ona je bila u paničnom strahu od tolike zaljubljenosti, a mislim da sa svojim godinama i svojim iskustvom znamo prepoznat kad je neko zaljubljen. Tako da što se mene tiče, od samog početka, da li je to bila neka fora, priča, ajde da probam tamo ovamo, možda, ali kasnije se zaista zaljubila. Neko te pita, pitanje od tri reči, zašto se foliraš? Zato što mi se može. A u kojim situacijama se foliraš? Pa, na primjer, kada mi nije do smeha, smijem se, kada mi se plače, a ne plačem, kada treba da iskomentarišem nekog najstrašnijeg na svijetu, jer me taj neko najstrašniji uvredio, ja kažem nemam komentar. Tako da u tim situacijama ću uvijek da se foliram i uvijek ću biti. Je li to teško? Da. Koliko ti energije, koliko energije gubiš na foliranje? Mnogo energije ti treba da se izboriš sa budaletinama i sa ološima koji... Ne da se izboriš, nego da se foliraš. Koliko ti energije treba da se foliraš? Da se izboriš, samim tim isfoliraš situaciju, treba ti dosta energije. Jel ti nije žao što bacaš tu energiju? Možda u sobu? Ne, nije mi žao jer sam obećala sebi, a i... negdje možda svojim ljudima koji su dosta propatili zbog mog dvogodišnjeg učešća u realitiju, da prosto nekako nije mi žao da uložim sav mogući trud i rad i sve što je u mojoj moći, da više nikada ne zaplačem kada mi se plače ili da ne znam nija šta, jer ništa mi dobro nije donalo, znaš. Donalo mi je da me zovu pravi se žrtvom, pravi se ili da mi je kao prethodno pitanje zašto se foliraš ili donalo mi je samo to. Tako da iskreno plakanje ili iskreno smajanje ništa dobro u životu nikome nije donalo. Tako da najbolje je folirati se. Neko je postavio pitanje na koje smo delimično odgovorili u uvodnom delu, ali ja ću ga pročitati i očekujem da kažeš da. Kaži mi ime. Kaže, da li sada možeš napokon da kažeš da imaš hit pesmu? Da, napokon mogu da kažem da imam hit pesmu. Dobro. Ali to je stvar, hvala ovom novom pitanju. Da, hvala novom pitanju. Gde su ono oštrija pitanja? Gde ima ono neka ono loša? Evo, neko kaže koliko si patila posle raskida sa Anđelom. Jako dugo. To si vidjela na meni. Kao što, ne znam, komentari su bili, dok ćeš da glumiš žrtvu i kukaš i plačeš naokolo, ja ne bi do nijednu suzu na televiziji kad sam gostovala. Kod mene si plakala. Stvarno? Stvarno. Zbog Anđela? Da, da, da. Jesam? Jesi, stvarno. Majke ti? Majke mi. E, tad sam patila. Jesi. Posle toga više nisam. Aha, kod mene si plakala. Pa dobro, to je bilo dva dana posle izlaska iz gleda. Nije bilo dva dana. Koliko je bilo? Bilo je dve, tri nedelje, Boga. Ajde, nemoj da me zezaš! Ne zezam, te uporedit ćemo datum. Toliko sam patila? Jesi, toliko si patila, evo, kažeš i dugo, pa kažeš i da si dugo patila. Šta misliš o Dalili? Isto je neko postavio pitanje kratko, vidiš, ti kažeš deset pitanja. Pa vidi, pa, znaš, šta mislim o Dalili? Sve što sam mislila o Dalili, ja sam rekla. Mislim da je zlo od žene zbog načina ponašanja prema ljudima koji to nisu zaslužili. Razumeš, prvo je samo prvo meni. Ja sam joj to rekla, to sam joj rekao milijon puta, nazad smo imali milijon rasprava oko toga. Mislim da si zlo zato što ti nikad ništa nisam uradila, svaki put sam joj prva podbola i uredila. Sa druge strane,
mislim da je jedna od najjačih žena koja je uspjela da izdrži najveću sramotu koju je sama sebi napravila. I bila jaka da izdrži 10 mjeseci nosila reality na svojim leđima. Da se ne lažu. Tako da, ovo može neko sada kaže, uvlači se da Lili u zadnjicu, ili kao neće da se raspravlja sa njom, a sa druge strane opet kažu, zbog svega onoga što, su narod, što je narod gledao, da je radila Dejanu nakon razvoda, pričamo o njenom ponašanju nakon prevare, zaljubljenosti od drugog čovjeka i svega ostalog, i ona za mene zlo žene. Tako da i ne vjerujem u njena izvinjenja i da joj je žao i sve i ovo i ono, tako da na primjer to su stvari u koje ne vjerujem. Na kraju i dalje zna da bude bezobrazna, i dalje sam čula da me u emisiji negde potkači i da me potkačila, ona će nešto, ne znam, nije šta. Tako da, što se mene tiče, da Lilu ne diram, ne spominjem, ono, ali mi je mnogo drago da ovaj, je neko usnimio nju da sluša moju pesmu i da je postavila na story. Tako da, ovim putem pozdrav da Lila ovaj, i hvala što sluša moju pesmu. Znači, sve se vrti oko tvoje pesme. Pa, sve se vrti oko moje pesme. Dobro, dobro, ne u zadruzi. Ne, ne, ne. Zašto ja da Lilu mogu, za razliku od mase ljudi? Karakterno, ne mislim na njena zlodela. Ali ste slične, tako? Ali karakterno smo vrlo slične. Može da podnese dosta stvari, mogu da podnesem dosta stvari. Da li to znači da, bi ti, da si ti spremna za to što ona je uradila? Ne, ne bi ne bilo. Mislim na, ne mislim na dalje. Uopšte, dobro, ali ako ste karakterno slično, onda možda to postoji pa u tebi ne, kao... Ne mislim na taj deo, iskreno da ti kažu, ne mislim na taj deo, mislim na samo za nečinu. A zašto sam teo da te pitam, vidi, sada mi novinari svašta pišemo, svašta saznamo, svašta objavimo, ali sada kao posle tih 10 mjeseci, kako je ta žena navukla gnev na sebe, ja je stvarno ne branim, ali s obzirom na to da je... zašto smo kritikovali svi i vi tamo i mi napolju nekoga ko je sam uništio svoj brak? Kako da ti objasnim? Mi mrzimo ženu koja je sama uništila svoj brak. Jer da nije to dozvoljeno, mislim, kako ti kažem. Više je dozvoljeno. Da, a šta je sada tu? Pa to, zato što su tu, ovaj, tu je neko pomešao neke lončiće. Naprimer, što se meni lično tiče. Drugi ljudi ne znam šta rade, ne znam zašto su je osuđivali, kako su je osuđivali, kako je nazivali i zbog čega. Ja je nisam osudila zato što se zaljubila drugog čovjeka i prestala da voli prethodnog. Jer to se dešava svakoga dana. Da. I to što mi možemo sada ovdje da sedimo i da se ja pravim fina, moralna, čedna i da kažem kako mislite da možete da varate svoje partnere, a svi rade sve i svašta, i to mnogo dobro znamo. Jest, i to više nini tabu tema. To je tako ljudski, pa dobro, ljudi se vole, pa prestanu da se vole, sve je okej. Okay. Da svoje prevare ovaj, se nekako koristili i u marketinjski svrhi, mislim, ne znam ti ovaj, ne mislim, reality, nego generalno, znaš, kao napravim naslov u novinama da bi što bio popularniji ili popularnija, sad ću da napravim prevaru ili sad ću da napravim kao fake prevaru i ovo i ono, tako da sad je to postalo trend, sad je to postalo in. Ja, Dalilu, nisam osudila kao ženu koja se zaljubila drugog muškarca i nažalost prestala da voli svog muža, na njegovu žalost. Ja sam ju osudila tužno zbog ponašanja MCT. Rasnila. MCT zaljubila, MCT otišla, umjesto da pusti čovjeka na miru, da kažeš izvini, ćuti, pokri se ušima, idi sad samo u neki čošak, radi šta god, dođeš sa tim novim dečkom, ali pusti čovjeka na miru. Ti si njemu dušu izvadila. Dobro. Ja sam ju zbog toga osudila. Dobro. Toliko. Jasno mi je. Neko pita da li te je sramota što si bila deo zadruge? Ne, nikada me neće biti sramota što sam bila deo zadruge, zato što mislim da mi je iskustveno i kao život i, kao, i kroz psihu i kroz ljude i kroz sve moguće što i nisam naučila u životu i što ja sam naučila dosta pomoglo, dosta sam zaradila, tako da ni u kom smislu, a pritom nisam se osramotila. Bar ne u onom smislu da ne mogu da sedem sa Kevom kući i popim kafu i da ne sedem da popim. Dobro, da, to smo konstatovali. Tako da... Koliko je to dosta sam zaradila? A, sad Zine ti kažem. A. Hoćeš da... ne znam, mislim... Pa, za, jel, za, mislim, ja pred... Čekaj, ne, ja pretpostavljam da si ti vezana ugovorom i da ne možeš da govoriš o tome. Ali, ajde to što zanima pratioce, mene jako zanima. Ja sam taj lid. Mene jako zanima reda veličine, koliko može da se zaradi po sezoni u zadruzi ako je neko reality igrač tvog kalibra. Reality igrač, voliš da me zoveš reality igračem, pa to ti... Ti si za mene prvenstveno pevačica, ja sam to tebi 100 puta rekao. Reality učesnik, ja ću reći reality učesnik. Dobro, reality igrač, dobro. Ja sam ponosna i na to titul reality igrač, zato što mislim da ne možeš da opstaneš 10 mjeseci u reality u zadruzi ako nisi igrač. Dobro, nova kola po sezoni, stan u kom delu, prosto hoću da znam
možda uđem sledeće sezone i ja konačno. Nikada u životu nećeš ući, tako da na te fore možda padne možda neko neću drugi. Na te fore možda misliš da me ne bi primili ili misliš da ja ne, nisam taj kapacitet? Ne, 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 jesu ti kapaciteti takako, ali mislim da ne bi izdržao ili bi bacio klupo na nekog ili bi ovaj, ti neko otkinuo glavu jer ne bi mogli da podnesu tvoje iskrene komentare i sve ono kako si ti novinar, kakav znam da jesi, ovaj, jer te se ponekad i ja plašim, tako da, a ja se ne plašim nikoga sa cice, tako da... što se toga tiče, nisam sigurna da ćeš ući i ne verujem. Mislim, mogu da glavu dam da nećeš ući ili će to biti neka ogromna suma novca gde ćeš da pobogneš posle. Eto, pitam te, pa ja pitam te ženo da znam. U svakom slučaju, evo, vidi ovo što može se otvara. Može. Ovaj, šta da ti kažem? Nema, ono što sam te ja pisao. Ne, ne. Dosta... Hoću da mi kažeš... Ne mogu da ti kažem ne, kako... Rekao sam reda veličine. Reda veličine po sezoni. Da li može... da li kada, ako završiš tu sezonu onako kako si ti završila, bez kazne, bez opomene, bez izbacivanja, diskvalifikacije i svega, da li mogu da se kupe apsolutno nova kola, stan recimo u centru Beograda, ili, pa red veličine me zanima. Može se kupi jedan odličan dobar auto i može da se kupi, na primjer, ili to, ili da se kupi jedan omanji stančić. U centru grada? Gde god hoćeš. Gde god hoćeš. Dobro. Da li je istina... I sad računaj, to možda bude i Sremčica. Pa zato te pitam gde. 750 eura kvadrat, razumiješ. Da, pa dobro. Mislim, pa ja, okej. Okay. Sad ti kažem, nikad nećeš moći da znaš koliko je to. Dobro, pa. Dobro. Dobro. Evo ti jedno pitanje za u glavu. Kaže, da li je istina da si spavala sa Vukom Mobom? I uopšte ta afera... Ja o zimljeni kažem da ti baš odgovorim na to. Evo, ja ću opet o intimnim, intimnim stvarima i svojim... svojim seksualnim aktivnostima ne razgovaram javno. Zašto? Zato što koga boli uvo što ja radim. Mene, mene boli. Ma šta, šta zbrika? Spakla sam sa svima. Za koga god me optuže, jesam. Jesi. Da. Nisam s Anđelom. Dobro. Kako? Nisam s Anđelom. Ja, nisam. A šta da radim sad? Ne mogu. A ne, prosto njega me nisu ni optužili. A da su mi optužili, ja bih rekla da jesam. Šalim se. Ovaj, uglavnom, sve svoje seksualne aktivnosti, kako koje god aktivnosti, znači kako pijem vodu, kako pištim, kako idem u WC, kako se uvijem kad je zube. Od kad je voda, od kad je voda seksualna... Čekaj, obrazloži mi kako je ispijanje vode seksualna... Ajde vidimo seksualnu aktivnost. Sada, ako Boga, te mislim, kažeš ispijanje vode seksualna aktivnost. Zanima me kako je to seksualna aktivnost i gucni da vidimo kako ti to radiš. Da li ti misliš da samo voda možda bude seksualna aktivnost? Pa ti si rekla, ja... Podsjeća nešto novo. Mene podsjeća samo na čašu koja je to polu puna, puna. Ne podsjeća me na to na što tebe podsjeća, ti si ipak perverzniji od mene. Nisam ja bezobrazan, ti si toliko lucidna sada. Proglasila si ispijanje vode seksualnom aktivnosti. Sve može da bude seksualna aktivnost u današnje vreme. Ajde nam pokaži. Kako ti radiš to? Hajde nam pokazi, molim te. Ti si danas rešio ovaj, definitivno da ovaj beli sto uzmem i roku bacim na tebi. Pa inspirišeš me, pazi, šta prvi put u životu. Ma ne, stani, ne, ne, ne. A molila ješ kakve vam pitanje da je zove. Mene zanima od kad je ispijanje vode seksualna aktivnost. Ja mislim da su i pratioci zaprepašeni, se smeju. Čuj, kao pijem vodu, imam seks. Ili... Što da ne? Pa ajde pokaži. Pijem vodu, imam seks. Pa evo je čaša vode. Pijem seks i pijem vodu, ustred toga zašto se žene. Toliko seks od nje vidjeli, zapravo, vidiš, 10 meseci, svakoga dana. Opšte dobro kaže, nenormalno vođenje intervjua. Ko kaže? Možda sto pozdrava inače. Da. Opšte dobro. Da. Ove, e, što sam htjela da ti kažem? Hoćeš da pustiš da govorim na pitanje ili ne? Ja te molim da nam pokažu da... Ma, to da vide pratioci. Kako da, Sandra Rešić vodi ljubav sa čašom. Još ne napijem jezik ovo šolju, pokaža sa gledalcima, da se blamiram ovde u pola bela dana. Pa ti si rekla, nisam rekao ja. Ovaj, sve o svemu, šta hoću da ti kažem? Sve što dozvolim da se snimi, potpišem ili dođem ovde kod tebe i kažem, mili, snimaj šta god poželiš. Sve što dozvolim da se snimi, možeš da snimiš. Možeš da me pitaš, odgovorit ću, odnosno moram da odgovorim, jer sam dužna da odgovorim gledalcima koji su to videli i rekli, Sandra, videli smo kako čačkaš nos. Ja ću reći, da, jesam, čačkala sam nos, šta da radim. Onog trenutka ovaj, kada svoju intimu i šta radim ja van svega toga i što je dozvoljeno da se sazna, a što nije zanimljivo da ljudi misle, možda jesam spavala sa Vukom, možda nisam, možda sam spavala s tobom, možda nisam. Kako, to, kako ljudima nije zanimljivo da mislite o tome? Pa misle i onda žele da znaju, da, i onda žele da znaju konačno jer te misli umore.
ove, mislite umore, ja mnogo te mi misli umore. A te misli umore. Pa da. Ja, stvarno mi je žao. Možda se nekome sviđa. S kim vi, dragi gledalci, danas neka... spavate? Možda ako se nekome... ima tamo neki dobar frajer, mlad, lep, skotar, ne mora uopšte bude mnogo bogat. Ako ima neki... ima makar svoj stan. Da ne moram ja da mu plaćam još jednu kiriju, molim vas. Da ima, gdje da se privede. Da. Da ima lepe zube, malo da ima kosu, ne volim kad nema kosu. I ovaj, malo samo da je duhovit, eto, ništa više toga. Da zna po neki film, eventualno kengura, makar i ništa više, sve, sve drugo, to. I s njim ću da spavam. Neko se, ali ovo konkurs što dobacuje koleginice, što nije, može, znači takav jedan, da je duhovit, zna da ispriča vic, da ima... Lepe zube, da je... Lepuška, da ima svakako. Makar stan. Da ima makar svoj stan, makar da ne mora od mene da držati da oblačem kiriju. Lepuška, znači da, je, da nije ćelav, i tako. Pa dobro, dobro, ne, skakam, ne mora, neću reći. Neki prosek, neki komšija. Neki komšija. Neki ovaj... Komšijski tip neki. Stvarno, ako vidi, znači kvariš mi ono, koncepciju misli. Rekla ti da ima poslu, on nema poslu, znači evo ga odluka. Ne, vidi, nisam toliko sitničava. Ove, samo neka, znaš, ono ima jako lepe zube, ima čiste nokte, samo ima čiste nokte. Mhm. Znači, nije ono... Zubi, pa čiste nokte, pa sad... Spisak se produžava. Spisak se produžava i smutu. Da, bolje više nema ništa da me pita. Evo neko... Da, samo neki muško, da da, samo neki muško. Pretpostavljam da je ovo neka dama poslala pitanje zato što si ti radikalno promenila imidž nakon zadruge, ali tako li još i u zadruzi. Kaže, koju farbu za kosu koristiš, boja ti je top i dobro ti stoji. Eto, od neke brinete, crnke, ti si postala plavuša. Ma ja sam bila sve i svašta. Jesi, bila sam da. I crvena, bila sam i plava, bila sam i smećkasta, bila sam i šućmurasta i narandžasta i šatirana. Svakako sam bila, tako da... Jesi sad gluplja? Nikada u životu neću biti glup, mogu se bude pametnija. Iako si plava, tako, dobro. U svakoj tvojoj emisiji. Mogu da, slušaj, mogu narančastu kosu da imam. Možeš, nije, nemam, ja šalim se. A reci mi, se bolje zabavljaš sad kao plavuša? Jel te više muvaju? Pa znaš kako se to... Dobijem lepše komplimente. Dobijaš lepše komplimente. Da, dobijem lepše komplimente. Da sam više seksa. Mhm. Vidiš, dok imam vodu, pričamo seksu. Da, evo Sandra Rešić upravo ima seks sa čašom vode. Kako nam je malo pre rekla. Ovaj... Što uvek ćutiš kada te Dalila uvredi, neko pita isto, malo se vraćamo na prethodnu temu. Ne, nikada nisam ćutala kada me Dalila uvredi, osim prvih par meseci. To sam pričala već milion i jedan put i opet je... Dragi gledalče, koji si postavio ovo retardirano pitanje. Vidi, u prvih par nedelja dok je njen bivši suprug bio izrečit u tome da se ona ne vređa, jer ga je to povređivalo najviše na svetu. Ja to nisam radila. Kada je to prestalo, ja sam pitao kako radila. Nikada u životu nisam nazvala kurvom, jer za mene, osim ako nemaš dovoljen vokabular, ili si glup kao ona stvar, da ti ne kaže baš sad u lajvu, ovaj, onda se boriš rečima, uvredama, u smislu nazivanjem K, D, radiš ovo, radiš ono, raširila si noge tamo, smrdiš na to ili smrdiš na to. To je vokabular koji ja ne koristim ni u privatnom životu, niti sam ikada u životu koristila. Za mene su to niske, jeftine stvari koje muškarci eventualno kažu ženama kad ne mogu da ih imaju. A pošto ja nisam muškarac i ne volim žene, bar ne u seksualnom smislu, i vrlo sam verbalno jaka, mogu i tekako da se svađam bez da uvredim porodice, decu, žene, majke, očeve i da nekom kažem da je kurva. Tako da i tekako sam se svađala. A sad, da li vi to, pošto nekog nisam nazvala kurvom, smatrate da se nisam dovoljno svađala, jako mi je žao. Nisi odgovorila koju farbu za kosu koristiš, pita... Aha, iskreno ti kažem, ne znam, to zna moj frizer Ivan Perezarović. Pozdrav za njega. Evo i reklama za frizere. Pa poslaćemo da ti isporučimo. Ajde, molim te. I kako se zove ovu... Reklamiram i ja tebe. Ajde, reklamiram i ja tebe. Da, pa, da, pro fakturu. Da li se plašiš Dalile? Ja ne znam što, kako se zove. Ej, veliki pozdrav za Dalilu, mogla bi da mi se javiš i trebalo da me taguješ kad si slušala moju pesmu, by the way. A da li se plašiš Dalile? Ne plašim se nikog, osim cice. Ni Boga se ne plašim. Plašim se cice, to sam rekla. To znaju svi na ovom svetu. Dobro, dobro. I evo poslednje... I eventualno tebe ponekad. Dobro, pusti mene, ajde, nisam ja toliko strašan, brate, ja sam mnogo dobar čovjek. I evo za kraj, da privedemo kraj ovaj live. Sve su rovi, novinar,
u epopeji ljudskog društva koji ne preza da postavi bilo kakvo pitanje, a sad sam mi postavio toliko light pitanja da ja sam za besedno. Ovo nisam postavio ja, ovo su postavili naši pratioci sa Instagrama, znači tebi moje, samo da ih pročitam i da usmerim. I šta kao ja u svim tim pitanjima nisam dobila ni jednu uvredu, nisam dobila ni jednu, i ništa me to, toga neće pitati. Nisi zaista dobila uvredu, ove, išli smo tako redom, možda te sad, jel sad vređaju dok smo u live-u? Neko ti je rekao da si ima snopasa. Eto, neko je rekao da si ima snopasa. Iskreno da ti kažem, jako mi se sviđa ova frizura, pritom sam pevala žurku u Zadruzi u utorak do 6 ujutru i znači samo juče nisam oprala kosu. Tako da danas mi je drugi dan. Ne znam, ja mislim, meni se mnogo sviđa ova kosa. Tako da, pozdrav za tebe. Aj, možda odlučim da postanem hipi i da ne perem kosu više nikad u životu. Svi smo znali za tu tvoju želju tokom Zadruge. U nekoliko navrata si rekla da želiš da na ta vrata stana staviš tu pločicu cica. Dobro. I evo neko te pita... Mi smo želju da ovo čačkam, ne znam zašto. I ovo te neko pita... Pa zato što se otvara gole dole, pa... Možda i to seks sada neki, a? Kažem ti, uvek možeš da imaš seks. Sa čim god hoćeš, ili da pričaš, ili da mažeš. Sa stolom, jel tako? I sa stolom. Da, dobro. Neko te pita da li si kupila stan i bi vjerovatno i stavila tu pločicu cica. Još uvek nisam, zato što ne želim da žurim, ne želim da posle toliko godina, sad je ovo vrlo ozbiljno, i ne patetišem, by the way, kogod mi bude nazvao patetičarkom, psujem ga u sebi. Neću da žurim jer nakon toliko godina i tolike želje ne želim da za dva dana uđem u nešto gde ću se pokajati. Tako da vrlo pažljivo tražim, vrlo pažljivo biram, jer tog trenutka kad budem stavila tu pločicu konačno, to će biti zamluka. Gde je očekivano i gde je okej da živi jedna mlada pevačica i reality zvezda u Beogradu u 21. veku? O kom delu grada maštaš? Pa vidi, ne gledam ja to tako u tom smislu gde bi trebalo da se živi. Ono što bih ja volela, pošto sam na Dorćolu maltene u 17 godina, ja bih volela da to bude to negde tu kao navika. Znaš ono, ljudi s Novog Beograda nigde neće živjeti drugde osim na Novom Beogradu ili Zemuna, nigde neće, ne bi živjeli drugde nego u Zemunu. Tako i mi negde s Dorćolu, ono kao kada spitaš gde bi živjeli, pa kao ne Dorćolu. Pardon, ja bih najviše volela to, eto, bude možda neki Dorćol ili tako neka okolina. Ali vidjet ću, mislim, ne bojim se ni jednog drugog dela grada, nisam sad baš nešto ljubitelj da stvarno odem ono negde daleko, u smislu da bi trebalo 20 minuta ili 45 minuta do centra Beograda, jer puno obaveza imam, ali nekako eto tako i zbog Keve i zbog sebe volio bih da to eto bude moj Dorćol. Dobro, da li si se možda konsultovala sa koleginicom Viki Miljković, ona prodaje nekretnine i uređuje, ne znam da li znaš to? Ne znaš? Eto, možeš i s njom možda da se konsultuješ pa da ti nađe. Onda duša ona radi Beograd na vodi i te fore, tako da možda još hodi. Molim te, mene Viki Miljković je u toku takmičenja mog jako gotivila, tako da što da ne, možda mi napravi neki popust. Pa možda ti napravi popust da u Beogradu na vodi. Da. Dobro, da. Centar, možda može da nađe i nešto na Dorćolu, valjda ima neke veze čoveče, da. Pozoruša ili neka od sutra pa da mogu da priušti Beograd na vodu. Pa nisi se vodila za džava oko polo dva? Vi je stvarno. Što treba još da se vodila s pozoruša? Imaš sve. To ćemo sada, sada ćemo da ti na... Imaš silikone, imaš plavu kosu, nikad bolje nisi izgledala, imaš hit, šta hoćeš? Još samo da završiš školu kod Denise. Sve imaš. Ja sam završila školu kod Denise Nive, sa njom živjela mesecima, tako da što misliš da ne znam kako treba biti s pozorušenjem. Onda šta ti... Znaš šta mene zezam? Hoćeš da ti kažem? Nemaš only fans? Ma nije to, to je lako, to je najviše. Slušaj, ne znam koliko vremena imamo. Imamo vremena, ajde, otvori, istoči se, otvori dušu. Sve te devojčice koje prodaju epruvete i imaju only fansove i ostalo, i sad ja kažem, ne znam kako. Ne znam kako, što malo sam tukaj bedahija, malo sam muškasta, znaš, zato što same keve, ja ceo život, vuci, tegli, nameštaj sijelice, vuci, auto, menje gume i ostalo. Osigurače. I onda, da, osigurače, licne u onim, ono, znači sve to mene deda naučio. A tako su najslabiji, najranjiviji. E, slušam, i ovi kažem ja, kako ja da budem to, znaš, da tako... Gde je ovde levo. I ovaj, i da tako, znaš, samo razmišljam, znaš, kako da sad dignem ovde i kako sad tu da namestim ili da... Ako me ti snimaš da ja odjedan put iz ove face se pretvorim u... Znaš, i uče one mene,
Ko ste bre učili? U Zadru si. A ko? E, devojčice. A ko je? A ne mogu sad da ti kažem. Pa šta kad ste bile zajedno, brate, samo da vidimo ko te učio. Ove, Deniz, Deniz. Sedim ja, pa mislim da je sedala Deniz, mislim da je sedala Nevena Mala. Mislim, i Matora. I ne znam ko, ne, nije Matora. Ovaj, Matora se ne, Matora se ne razume u sponzorušu. Kako se ne razume, pa on, i nju u sponzorušu sedaj. Pa ona se ne razume u sponzorušu, zato, zato je uzeše sve. Si, aha, ona, dobro, dobro. Ona ne zna ništa u sponzorušu, ona je glupa kao noć. Aha. Sve u svemu. Da, pozdrav za Matoru. Ako ovo bude ikad u životu videla, i dalje te isto mislim. Šta sam tela, vidi sad me prekinu misli. Da, kažem ja, kako ja... Da budem što zoruša. Kako na primjer da prodajem provete? Mm-hmm. Ja ne mislim kako to da prodam. Mm-hmm. Jer dođem i da kažem, izvinite, a hoćete vi ovo je provetu? Ona ko ste vi nju, razumeš? Rekao, da meni te neko kaže... Ti bi rekla, ne, uzmi provetu, ošlo provetu, nešto provetu. Ne, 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 da te neko kaže, ne bih hvala, ja mu rekla, slušaj ti kažu nešto, evo čas moraš da zaradim pare, znači mora da zaradim dnevnicu, ima da uzmeš ovo provetu, ali neće da te bude. Aha. Razumeš? Rekao, kako sad to da prevaziđem mm-hmm. i da ostanem u tom tehnifetionu, mm-hmm. razumeš? I? I kaže meni, ovaj, Nevena. Nevena, kaže, daj mi ruku, sam pruži ruku. Mm-hmm. Kaže, ovako mu kažeš, sedneš pored njega mm-hmm. i kažeš, hoćeš da piješ nešto? On kaže, pa neću, ne, ne. Ajde, molim ti, ja ću jednu s tobom. I onda on pristane. Mm-hmm. Ja, pomože. Kaže, pristane. Ja kažem, ja kažem, ja šta, cena, koliko? Kaže, pa kažu, na primjer, pa to je 3.500. Mm-hmm. Reku, i onda šta? Kaže, i on kaže, ali ja imam 4, nemam sitno. Da, pa, ja stvarno nemam sitno da ti vratim. Mm-hmm. I reko, i to je sve, to je dovoljno. Ona kaže, to je dovoljno. I sad, ja pokušavam da platim to, ali vidim da me nešto, ovde mi je nešto ostalo ovako, mm-hmm. i uzmem samo sebi, sad se izvinjam, ovdje, uzmem samo sebi oko. Mm-hmm. I krenem ovako da brišem. Mm-hmm. I Nevena meni kaže, u životu nećeš biti sponzoruš. Mm-hmm. Ja baš ne da ti kažem, vadi te provete, ja sam se totalno... Razumiješ, ovaj... da sam ja to uradila, rekla bi majka, znaš ono, kad te mm-hmm. majka lizne da te obriše. Da... Tako da, nekako sam normalac, kad su te stvari u pitanju, mm-hmm. ovaj, tako da, koliko god je moja želja da neko vodi računa o meni i da budem... Hvala ti što si nas posetila i hvala ti što si bila deo ovog lajva. Mislim da su nam gledalci zadovoljni. Jesu. Bilo je pozitivni komentara, tako da sve su. Bilo je pozitivni komentara, a od toga nema ništa. Od toga nema ništa. A što me lažeš tako? Majke mi, bilo je pozitivni komentara. Evo i smijeća se za ovu priču što si pričala ovo, kako si išla na obuku za sponzorušu. Išla na obuku za sponzorušu. Da, da. I za Traka Furda. Čega? Pa znaš kako se kaže to sponzoruša, pa takav furt da trafiča. I dosta ljudi je pozdravio Cicu. Da. E, da. Da, mnogo ljudi voli moju kemu, ne znam zašto, stvari ja sam napravila da... Pa zato što si ti mnogo pričala o njoj. Jesam. Da. Jesam. I zato su zavolili tvoju kemu. Božalo ti budi takva jesi. Ali morate znati samo jednu stvar. Da. Ovo, morate znati jednu stvar. Moja Cica je veći car od mene. Ja znam da budem i ovo, znam da budem ja svašta. Ali Cica, Cica je bog. Ali stvarno bog. Samo moja drugarica je više voli od mene. Aha. To što nije uredno. Pa jeste, to je lepo. Pozdrav iz Niša. E, pozdrav za sve ljude, stvarno ih hvala na lijepim. Hvala i na ružnim komentarima koje oni meni neće da pročitaju. Pitaj se kada ćeš u Bosnu da ideš. Idem svuda. Prerano je za Bosnu. Zašto prerano za Bosnu? Prerano. Imaš pozdrav iz Nemačke? Da, vidimo se sutra u Berlinu. Ako si na svadbi, dobrodošao. Ili dobrodošla. Sve u svemu, hoću da kažem hvala puno svima. I onima koji su pisali lijepo, onima koji su pisali ružno. Evo, nije lepa plava šatira, ne to. E, to mi je reklo dosta ljudi. Ovaj, nisam vezana za jednu boju kose, tako da verovatno će se menjati opušteno. Mm-hmm. Dobro, hvala. Evo, mogu počinu što je malo prelepi ste svo troje. To ne znam, svi li treću osobu, dobro. Mm-hmm. Pozdrav iz Makedonije, pozdrav, Sandra je carica, evo ne lažem, znači sve to stoji. Čak da proverim ja. Evo, pozdrav, evo. Mhm, jest. Ja ne mogu da vidim. Jest, jest, ne možeš da vidiš, ali stvarno su lepi, Sandra, lepi komentari, carica. Da. Šalju joj. Samo hrabro. Evo. Samo hrabro, budi ono što jesi. U pesmi. Da. I hvala puno i slušajte prerano. Moja pesma. Jest. Moja. Prekidamo, hvala ti puno. Hvala ti. Pa nije na pola, dosta bre više. Uključit ću ja sobstveni live. Šalim se. Pozdrav svima.